Na temu kako sačuvati čokansku cigaju govorilo se u Sanadu, mestu koje čuva tradiciju ovčara u pravom smislu reči i ove autohtone rase koja ima izuzetne prednosti na ovim prostorima, a i šire. Sam podatak da je ostalo oko 2000 grla ove rase dovoljan je sam po sebi da upali crvena svetla i samim tim krene se u akciju očuvanja čokanske cigaje. O ovome je govorio direktor Poljoprivredne stručne službe Senta Josip Češljar, koji i sam drži ovu rasu ovaca. Evo, danas smo se okupili ovde u Sanadu u udruženju odgajivača ovaca čokanske cigaje na inicijativu osnovnih službi koje rade na ovom terenu, sa temom da vidimo kako ćemo dalje što se tiče selekcijskog rada, što se tiče očuvanja ove rase u čistoj rasi. Znači, okupili su se svi poljoprivrednici, u stvari većina odgajivača koji drže ovu rasu, s obzirom da nas ima 20 na ovom terenu, s tim da 5 odgajivača je na terenu opštine Kikinda, a 14 odgajivača je na terenu opštine Čoka, tu gde je izvorna rasa i nastala i gde smo je, eto, mi očuvali. Došli su odgajivači, došle su osnovne službe, došla je glavna odgajivačka organizacija, predstavnik, da vidimo u daljem periodu koji su nam koraci, šta da činimo, da ne dođemo u situaciju da zbog srodstva nam ispadaju grla, da bude ukrštanje u srodstvu, a da tu rasu zadržimo na ovom broju, s obzirom da, ako ste čuli informaciju, sada smo negde na oko 2000 ovaca, što je pohvalno jer ima trend rasta, bez obzira koji problemi prate ovu proizvodnju. Ima trend rasta, imajući u vidu činjenicu da smo 2004. kada su ove ovce prešle na individualna poljoprivredna gazdinstva, na tadašnjem ritu Čoka bilo je nekih 340 ovaca, kojima je prijetila opasnost da budu izvezena u Mađarsku i da zauvek izgubimo te ovce. Tada je tu grupa nas, poljoprivrednika, iskoristila priliku i uz dozvolu tada Ministarstva poljoprivrede i Odseka za genetičke resurse kupili smo prva grla sa rita, zatim smo kupovali ovnove, očuvali da ne bude ukrštanja u srodstvu koliko je to bilo moguće i sada smo eto stigli. Prvo nas je bilo četvoro, sada smo stigli do cifre od 20 proizvođača, bilo je na našim gazdinstvima tada kupljeno nekih 70 ovaca, sada smo stigli na cifru, jer ove sve ovce su na individualnim poljoprivrednim gazdinstvima, 2000 grla. Pred naš mikrofon stali su i ostali. Među njima izdvajamo razmišljanje dvojice meštana Sanada, poznatih ovčara. Da spasemo ovu čokansku cigaju, ja se stalno s tim borim da nam ona opstane, da nekako... Pa smo skupili sve odgajivačke i osnovne organizacije tu da i profesor Bjedov je došao. Sad dosta stvari već čujem da neke koje mi nismo znali, on nam je sad pojasnio da ima neko rešenje za medijavisno, to je bio problem. Srodstvo isto ima i on ima rešenje, i samo treba da se obratimo direktno njima i oni će nam adekvatne naći ovnove koji odgovaraju za to. E sad nešto još ima pokušaja iz uvoza, to ćemo još videti, tu ima malo problema. Srodstvo, jako su nam u krvnom srodstvu. E sad, i to da sad mi nismo znali da samo dve generacije, već u trećoj generaciji dozvoljavu, ne direktno srodstvo, ali u ovim genetskim može da ima nekog srodstva u daljoj. Ne sme da su direktno, ali to onda rešava mnogo problema. A trebalo bi je očuvati zato što je autohtona rasa. I da na ovom terenu je i stvorena, tu bi trebalo i da se gaji najviše. Sad samo što najveći problem je kanda od ministarstva. Zbog ti subvencija i zbog ti priplodnog materijala i tako ti stvari, do koji ne može lako doći, a oni samo odbacuju. Čokanska cigaja je autohtona rasa nastala ovde u ritu Čoka. DPPG RIT je bila firma tada Čoka. Zvanično su je registrovali u genetske resurse 2000. godine. To je ovca ovde selekcijom stvorena za ove uslove. Tu prvo moramo imati u vidu činjenicu da su ovde, znači, mi smo u Severnom Banatu, slatinasti pašnjaci, nepregledne pašnjačke površine, ali ti pašnjaci već juna, jula izgledaju na stepu.
ovca koja je tu stvorena selekcijom je i na toj stepi opstaje, što je najbitnije, otporna ovca i izraženi materinski instinkt, znači nema problema, jako retko da ta ovca neće da primi jagnje. Ovca srednjeg kapaciteta tela, znači ovce su tu težine od 60-65 kg, ovnovi od 80-90 kg. Nastrik vune je kod ovaca tu oko 3,5 kg, kod ovnova do 5 kg. Plodnost im je tu između 120-130 jagnjadi od 100 ovaca. Zahvalna životinja što se tiče i uslova smeštaja, što se tiče ishrane, normalno svakako bolje proizvodne rezultate daje ukoliko se malo posveti pažnja više, znači, ali bez problema u ona vremena ranije su bile samo nastrešnice sa trskom i tu su ljudi ovcu tu držali i tu su je očuvali. Pa znaš, evo sad sam čuo, nisam ni znao da ima svega 1800 grla čokanske cigaje. Mi kažu da malo ovnova imamo, znači da treba mi sami da se potrudimo malo više. Sad nisam ja neke stvari znao, sad čujem od profesora da ipak može to da se uradi, imamo potencijala. E sad, ako nas država i dalje podrži sa subvencijama, ja mislim da će to ići na bolje. Kanda nikakav razlog to nije, samo što se to sad papirološki gleda najviše. Tako da, tu se sad nešto vodi, nešto se zavodi, nešto se uvodi, ali po meni je to jako veliki promašaj, jer jako je sužen krug. Tako da tu već sve je u srodstvu, faktički po njihovom. A poljoprivrednik tu i odgajivač ovaca, on jedino nadralja zato što nema šta. I onda jednostavno dođe od ministarstva, e to u srodstvu odbijeno je. I to jako puno demorališe ljude zato što će nestati čokanska cigaja ako se ovako nastavi. Mislite? Ne da misli, to je jedini moje mišljenje, to je sad, sve zavisi ko će šta da. Samo zbog toga. Svi čuvaju svoje autohtono. Mi smo Srbija. Tako da kod nas, nama ništa ne treba i sve nam treba. Tako da vidimo, u Winterbergu vidimo nešto što ovde ne može da proživi. Winterberg je ovca koju treba prehranjivati. A čokanska cigaja je ovca koja živi na ledini, na strnjištima i na nasipima bi mogla da preživi, ali eto, i nasipi su zabranjeni da ovca gazi, koja bi samo korist pravila nasipu, a ne štetu. Kada se na ovakav način razgovara otvoreno pre svega, onda rezultat mora doći kad tad. Krajnje je vreme da se uključe u celu priču svi raspoloživi resursi i da čokanska cigaja dobije svoje mesto koje joj pripada, a to je u samom vrhu podsticaja. Jer objektivno, ako sačuvamo svoje, sačuvat ćemo i sopstvenu budućnost. Domaćinima i organizatorima iz Sanada sve čestitke, jer ovo je primjer kako i ostali da rade u pravcu očuvanja autohtonog genetskog potencijala.